Szájam pokis. Алло, сот все время. А? Как вы кену? А, кишует. По добро, два дана чела. Па, два-три дана. Поставите ли, шта се рекали. Пе сврати неку да вас пита како сте. Па сврачу. А, има. Сврачу ljudi на Витису. На нас трати вас. Видет ćemo. Да се чека мало време от прозе. Како се криете? Ти се затварало? Затварало се. Да. То се спуштало лезбе. Да, да. Ajde, srećno. Ok, hvala. Dobro večer. Vi radite ovdje ili gledate? Pa ne znam, s kim pričam. Što? Pa ja sam neki novinar. A to ne znam. Da. Ali ne dam izjavu. No ne, samo pitam kako je pokiša. Pošto nemam, to uglavnom ima PR koji radi. Dobro, vi ste tu na licu mjesta, vi ste važni, kakav PR. Ako bi mi stalno čekali PR-a, nikad ne bi napravili temu. E se slažete? Pa naravno da se slažemo. Pa da, ali dobro, vi ste rekli da nećete. Ja poštujem vašu muku u ovom trenutku. I vi nećete. Gospodine. I vi nećete, ali ste se zamerili. Da mi kažete kako ide? Ne, ne. A? Lepo pada kiša. Kiša, a? Dobro, neće kiša svih dana, valjda, a? Evo, to je. To je to. Prijatno.